Sada vaša omiljena rubrika Šta rekoste bre, aman bre ljudi, bre! Na mestu broj 4 Ivica Dačić i najveća prednost Srbije. Prednost Srbije je u tome što mi ne znamo kako izgleda živeti bez krize. Za razliku od nekih zapadnih zemalja. I što na neki način daje posebnu snagu i vitalnost našoj državi i našem narodu. Jeste, a snagu i vitalnost nam daje i to što mi ne znamo ni kako izgleda živeti bez SPS-a. Dakle, svikli smo na loše. Šta kažete, nova kriza? Nismo ni primetili. Nama sranje pa sranje. Ili ti SPS. Na mestu broj 3, kako bih ovo najavio? Dakle, u snimku ćemo vidjeti lepu Brenu kako vrti ananas u čarapi. I to bi onda onako u našem maniru bilo nešto, recimo, a sada Brena vrti ananas u čarapi. Bre! Znači imamo jedan ananas ovde i da stavimo da vidimo kako se ponašaju naše čarape u slučaju, znači, to da ih izmaltretiramo, da vidimo kako se cepaju i da li mogu da se pocepaju. E, dobro. Šta su se ovako malo... A to! Dođi me. Ovako. Znači, to... To je to. Šta radite, bre? Aman, bre. No! Na mestu broj 2, Renta Skupština. Informativno, zanimljivo, poučno, zdravo. Jedino jutro u kojem se čuje i sluša glas naroda. Mi smo prvi medijski zaštitnik građana Srbije. Narod nam veruje, mi ga branimo. Kako li se uopšte dobije dozvola za snimanje ovako nečega u Skupštini? Da se popunjava neki kao formular, da šalješ scenario, pa neka komisija procenjuje da li je dovoljno bizarno, ili prosto treba da poznaješ onog baju na vratima? Ja, recimo, posljednji put kad sam snimao nešto u Skupštini, priznajem, dozvolu nisam imao. Oni se vrata pobegli kad su me videli. Dobro, doduše, bilo nas je više, ono, baš puno nas je bilo, ali isto je bilo zanimljivo. Sve mi se čini, morat ćemo opet. A da ovaj spot koleginici sa Pinka ne bude nešto najčudnije što se desilo u Skupštini, pobrinuli su se narodni poslanici koji u sred zasedanja imaju vremena i za one zanimljive stvari. Mesto broj 1, Ćuta i udvarači. Ja moram da vam se požalim, ugrožen je red i mir na sednici. Od kad sam došao u ovu Skupštinu, gospodin Atlagić me fiksira i upućuje erotske neke pokrete ka meni, a u tomu se stalno pridružuje gospodin Marijan Rističević. Da li je moguće, gospođo Ponović, da se to dešava? Ja ne znam šta je sa njima, molim vas da me zaštitite. Čak ide dotle da mi Marijan Rističević šalje privatne erotske poruke. Ja ne znam odakle je moj Viber telefon njemu. Ja vas molim da se s tim prekine. Kolega Jovanović. Ja zaista pokušavam, ali nikako ne mogu da izbijem sliku iz glave tog romantičnog trougla između Atlagića, Rističevića i Ćute. Pritom bio sam ubeđen da su Rističević i Atlagić dovoljni jedan drugom. Naravno, ne treba se šaliti sa ovakvim stvarima. Niko ne bi trebalo da bude erotski uznemiravan, pa ni Ćuta. I zato, ako je ovo onaj hashtag MeToo, podrška i hashtag za Ćutu. Bre! Bre!